Dam plitkoronac. Medcat 65 grama. Šta reći? Ovako. Dosta teška varalica, znači 65 grama. Da biste je bacili, po meni treba barem 100 grama da bude štap, da ne opteretite štap. Dosta lepo ide, lepu krupnu vibraciju pravi zvečkić te. Lep izbačaj u skladu sa masom njegovom. Ja sam uzeo ovaj dekor, nekako mi je bio najzanimljiviji. Čini mi se da je ok. Jake udice, trokrake, kvalitetne, vidi se. Nadam se da će biti neki somić ili štukica, barem jedno 5-6 kila. Ako ne ovdje danas, onda na nekom drugom mjestu, nekoj drugoj vodi. Dosta ok. Za 1300 dinara ok varalica, to jest wobbler. Nije to tako ni skupo. 1800 neki Savage Gear. Po meni mali neki plitkoronci. Nemam pojma. Dobro, naravno za neku drugu ribu. Po meni je ovo idealno za soma i za neku krupnu štuku. Vidim ljudi preko u Hrvatskoj pecaju krupnu štuku na ovo. Za sada samo eksperimentišem, da vidim šta će se desiti. I to je to. Koliko para, dosta je to i muzike. Eto. See you later, navigator.